Kad je? Pa evo i ona zna. Ja sam bio zaljubljen u Sašku Karanč kad sam bio malo. Saška? U Sašku Karanč i u Snežanu Bakić. Ja mali četvrme tijeli stavljena na spektar i uzor. Ja znam iz mog komšiluka troje ovdje koje je bilo. Ja sam bio zaljubljen u Sašku i u Snežanu Babić kad sam bio mali. I ja sam jednu Babić za njih. I ja sam Snežanu Babić to rekao u emisiji, bili smo zajedno gosti. I ona se uvijek kad sam ja rekao djeca. Ja sam imao 4 godine. Ja ovako između vas plešem. Pa sam ti misliš da... Mislim, stvarno, ja ne znam, ljudi, jeste vi danas...